Pozdrav svima i dobrodošli nazad na Gajbotron kanal, sa nama ponovo Barburke u novoj epizodi Vot Espresa ovde danas sa još jednim novim replayem koji ste poslali. I pre nego što krenemo na sam gameplay, da se zahvalim prvo svima koji šalju replayeve, a drugo da zamolim sve za razumevanje obzirom da imamo u šteku sigurno 50 plus replayeva i Barburke pokušava sve da ih sagleda i da napravi neki izbor, tako da nemojte se ljutiti ako ne uđete u uži izbor, prosto jako puno ljudi šalje to. Laže, nemamo više 50, imamo 20. Sad imamo 20 zato što je pregledao. I bilo je generalno mnogo ovih, kako uspevaš da pregledaš sve? Pa, znaš kako, uzem, odredim neki dan kad se iznerviram i kad mi loše ide u igri, kad sam ovako IRL, jako nervozan, kao što je na primjer bilo juče, i onda sednem i onda gledam replayeve i stavljam, aha, dobro, znam, aha, ovo, okej, ovo je dobro, ovo je, aha. Tako da onda potrošim jedno večer umjesto da igram ili da radim nešto pametno, ja znam i gledam vaše replayeve, što u stvari nije tako loše, možda je to pametnije nego igrati. Fina terapija. Za razliku od mene koji slažem one piksele. Pikseli su majka. Jeste. Neki od vas znaju, neki ne znaju, merchandise pikseli na Gajbotron kanalu. Imamo ih i pravimo svašta nešto. I videli ste možda KV2. Ako niste, pogledajte Instagram Gajbotron ili Facebook page Gajbotron. Tamo smo kačali slike tih piksela. Jedan je dobio Kojat kad je bio ovde, dobio na poklon kad je bio na streamuje. Drugi ćemo napravimo za Urketa, a postoji još jedno 6, 7, 8 modela tenkova koje smo takođe prilagodili za piksele i zakačit ćemo ih kao skice. Ukoliko bude neko želao nešto od toga, slobodno može da nas kontaktira, a sve u vezi piksela preko maila gajbotron@gmail.com. A sada da pređemo na replay. Šta je ovo? World of Tanks. Za promenu. Ko je ovo smislio, ko je ovo poslao i šta je ovo? Bring the heat. Bring the heat. Bring the heat. Ovo je poslao jedan od naših dragih prijatelja. U igri se zove Rigola, a u stvarnosti se zove drugačije, ali nema veze, prepoznat će se on. Inače, po zastavi koju možeš da vidiš, radi se nekome koje je od naših dragih prijatelja iz Bosne i Hercegovine. Aha. Tako da je to to. Pozdrav za ekipu iz Bosne i Hercegovine. Između svih ostalih. Šta ćemo reći? Pustit ćemo odmah replay, rekli smo, standardno gledamo iz njegove perspektive, odnosno ono kako je on igrao. Mapa, konkretno, Glečer. Dosta, mapa koja onako, šta ja znam, nije baš se pokazala većini igrača kao draga, iz razloga što je specifično, već su jednom promenili, iako su je relativno skoro ubacili. Dobro. Dobar setup za njega, on je znači u jako, jako dobrom sovjetskom, da ne kažem u ruskom mediumu, koji je jedan univerzalac. Sve super, nema mnogo pameti, znači 10 devetki, 5 desetki, to je to. Jedino što njemu ne odgovara na ovoj, ajmo da kažemo, ovom setupu, to su dve artiljerije koje igraju protiv njega. Mm-hmm. Ali opet, i on ima dve artiljerije, tako dajmo da vidimo, naš će to se napravi do kraja. Dobro. Zašto je ovde problem artiljerija, konkretno na ovoj mapi? Zato što ako hoćeš da izdominiraš mapom, moraš da dominiraš ovim centralnim greberom gde se on nalazi sada. Dobro. Jednostavno moraš odatle da kreneš. Moraš tu da... A to je tako na tacni stoji za, ajmo da kažemo, neprijateljske artiljerije da je to šov. Znači, to je potpuni šov. Da. Međutim, vidiš, on znači jednostavno na time što je izašao na tu poziciju dovoljno brzo, je sprečio da neprijateljski teški tenkovi dođu na svoju poziciju, a to je ovde levo od ovog, ajmo da kažemo, potopljenog nosača aviona. Ko izgleda, by the way, odlično stvarno. Mapa je prelepa, znači, baš i onako, estetski je meni možda jedna od najdražih mapa. Ovo je mapa koja je namenski pravljena za HD, za 1.0 verziju. Znači, ona je puštena tek posle HD-a, nije prepravljena, da kažemo, neka stara mapa. Aha. On zbog svoje jako velikog DPM-a koji ima, je u stanju da jednostavno vidiš da spreči da neprijateljski heavy prođu. Međutim, već je on polako privukao pažnju neprijateljske artiljerije, tako da on sada onako dosta
iako je partija tek počela, on je već na drastično ispod pola HP-a. Mm-hmm. Uradio on dobar posao, sve je super, međutim... Nije to još ništa sjajno. Iako, na prvi pogled, pozicija je jako dobra. On ne može ovog da probije lišta. Ne, probija ga sve za 330, ono što je bitno, permatrekuje ga. Znači, on ga stalno gađa u točak, da ovaj ne može da stigne da se popravi. E, tako da, ništa, za sada je situacija, ajmo kažemo, jako dobra. Međutim, šta možeš da vidiš na minimapi, njegova baza je već drastično ugrožena. Aha. Znači, drugu stranu niko nije gledao i neprijateljski tenkovi su prošli kroz klanac jedan tamo okolo skroz i vrlo veselo se igraju. Ušvercovali se. Pa da, međutim, zašto je to problem? To je problem zato što možeš da ostaneš bez artiljerije, koje na ovako otvorene mapi stvarno može, kogod ljudi mislili ovo, ono, artiljerije, znači jako je bitan deo podrške koju ti treba da imaš u svom timu. Da. Naravno, ako tvoja arti igra sa tobom. U smislu da prati šta se događa i ostalo. No, o tom potom. Naš dragi drugar ozbiljno farmuje lep divan damage, znači celu partiju lepo puca. Ovde ga malo RNG nije počastio, ali dobro, ne može svaki put. Našao je čoveka koji je u dosta nezahvalnoj poziciji, u sporom, jako mediumu. Nema gde. Da, to je to, ovo je isto sigurno ga je, znači dobio ga je 100%, neprijateljski arti je spotovan. Idemo. Da. Samo on je sad je on bio spotovan i samo čistom srećom niko nije gledao na ovu stranu, počeši od ovog strva, da ga razvali. Neko ga je pogodio sa he, jako je, znači on je stavio na bukvalno, ako pogledaš na mini mapi, to je sam centar mape, ovaj mali klanac je sam najstroži centar mape, gde jednostavno izaći ovde i stati kao što je on stao je velika, ajmo kažemo, herojska akcija, vrlo velika. A sad je, što bi rizik, rekli, međutim, na tankom ledu. Da, a sad je na ledu i to je to. On sad prolazi dalje. Sreće. Pa, nema šta, znači ovaj drugi, samim time onaj tank je bio u poziciji da čim je okrenuo kupolu, nekoga je u boku pole probio i to je to. Vid kupola od tirpica, brate. Gle, stvarno, ono, bojni vrloče. Da, pa to je kao norveška mapa, ono, znaš. Opa. Šta vidiš ovde da radi? Tracking shot. Jako je ovaj čovek vrlo verovatno AFK, on ga je opet gađao u točak da bi bio siguran ili što je moguće sigurniji da će ga trekovati. Šta ovde vidiš da radi? Vidiš da se povlačio i povlači se opet tako da između sebe i neprijatelja koji puca na njega stavi olupine drugih tenkova. Znači da što zaklanja se više maksimum. Se skloni, znači... Magare u blat. Ovo onaj STRV, onaj švedski snajperista, što sam ti rekao da se ja... Jedno od prvih partija koju sam odigrao s njime sam se prevrnuo. A se prevrnuo, baja. Pa, dobro, ne znaju ljudi verovatno. Nije, znaš šta je fora? Jako je specifično vozilo, ima vrlo visoko težište, a dosta je lagano. Znaš, i onda kad naletiš na ovako neku teksturu koja je vertikalna, lako može da se okreneš kao što se njemu dogodilo, razumeš? Mm-hmm. Jer bukvalno dok si se trgo da se nešto dogodilo, ti si već ono, ili na opački ili na boku kao što je on bio. No šta je tu je? Sad je prošišao kroz šumarak i evo ga. Zašto gledamo ovaj replay? Prvi razlog je čisto da vidite koliko je bitno da mediumi ovladaju centralnim delom mape. Jer znači ako dovoljno brzo izađu, posebno... Opa, zaseda burazeru, jesi vidio? Čekao ga je drugar, nema tu... E. Znači, posebno kad su mediumi koji imaju ovako dobar DPM, kao što njegov konkretno medium ima, da ti sprečiš da neprijateljski heavy dođu da osvoje drugu stranu. To je, znači, ti kada si to uradio, već si praktično dve strane mape zatvorio. Znači, sredinom si ovladao da ne mogu tek tako, a sa heavy mogu da prođu sa gornje strane. Kako se štiti sad? Da. Mašina uništožena. Štitio se, ali jednostavno je za dlaku previše dao i
uzmimo u obzir da je te 54 put su hit na njega, tako da je mogao lepo da ga probije u boku pole. Međutim, nebitno je pobeda, znači od momenta kada su njegovi heavy gurnuli sa gornje strane, pobeda više nije bila, ni u jednom trenutku nije bila dovedena u pitanje. Razlog, ponavljam, znači prvo da vidite to, a drugo, sad ćemo reći kada se partija završila, to je da vidite da je on opalio svega nekoliko premium metaka. Znači on je sve vreme pucao standardnu APCR municiju koja je na tier 10 medium standarda. Znači nije uopšte morao da toliko manijakalno puca hit, koji je kumulativni, odnosno premium projektil, tek na kraju kada je potrošio svu normalnu municiju. Znači igrao je štedljivo, što bi rekli? Pa igrao je nešto što je za mene normalno. Meni je ovaj stil igre, ovakav stil igre treba bude normalan. Aha. Drugo, naravno, vidjet ćete da je tu fantastičnih 8000 damage-a, 3200 spota, 4 kila, svakakve neke divne medaljice, počeši od Patrol Duty-a, Confederate-a, High Caliber-a, do Tank Sniper-a, što je vrlo specifično sa mediumom uzeti ovakvu medalju, zato što kaže da većina damage-a mora da bude napravljena dalje od 300 metara. Znači, ipak nisi baš u prvoj liniji bio, ali šta je tu je? Naravno, prvi u timu apsolutno, znači sa fantastičnih i divnih 1470 base experience-a. 31 metak opalio, 29 pogodio, 25 probio. Pošto je tu, samo ćemo reći, različite su ove u vreme novogodišnje jelkice bilo tu, 52.000 je bonus od jelkice bio, 130.000 kredita, znači zarada čista 110.000. Znači, lep. Može i u tiru 10, čak i da nije imao ovih 52.000, opet bi bilo 56.000. Može novci da se prave. Mogu novci da se prave, ali bitno je da, znači, opet ne treba sad ni kao manijak pucati običnu municiju, samo ako ne možete da probijete, znači morate da imate balans. I to jeste neka ideja kada se bude radio neki, ajmo da kažemo, rebalans koji je u planu premium municije. Cilj je da jednostavno se nateraju igrači da pucaju različite tipove municije, a ne samo jedan, koji god to bio. No, o tome u nekom drugom klipu, na nekom drugom mestu. Mali ali sladak divan replay, znači u kom ima dosta šta da se vidi, gde je neprijatelj pogrešio, gde je šta je uradio dobro, možda nije, bilo ovo, bilo ono. O tome ćemo u komentarima da vidimo šta vi mislite. Pišete ispod u komentarima, naravno, je, vaše ono, utiske. Ono što mislite da jeste, da nije, da je ovako, da je onako, po meni ovaj replay je tu čisto da vidite da može, znači da može, ali opet, znači treba, ponavljamo po stoti put, nekoliko faktora da se podesi. Jedan od faktora ovde je bio da je konkretno neprijateljski tim išao okolo sa mediumima umjesto da osvoji, ajmo kažemo, centralni greben i najvjerojatnije zbog toga izgubio. No, toliko sad nije ni bitno. Kratak ali slatak, vot espresso. Možda je ovo, je li ovo kratki espresso? Kakav je ovo espresso? Ovo je kratki, kratki, bez mleka. I profitabilni. Moram da kažem, profitabilan je bio. Ne. Dobro. Tako da recite nam, šta mislite o ovom replayu? Da li treba da bude ovde? Ne treba? Da li je možda negde pogrešio? Da li nešto radi dobro? Bacite u komentarima šta mislite. Eto. Ili možda ovo preko veze, brete, opet replay. Opet preko veze. Nije preko veze. Ma preko veze, stop. Priznaj. Ništa, ljudi, bar Borke, narednog ponedeljka sa nekim novim replayem, a za ovaj ponedeljak to bi bilo sve. Hvala što ste gledali. Pratite nas na Facebook page-u Gajbotron, Instagram profilu Gajbotron i pratite Twitch kanal Barba Urke. Ako hoćete saznati još nešto više od ovoga što ste ovde čuli i videli. Pozdravljamo vas do sledeće prilike. Ćao. Bye bye.